proleće, lepo vreme je počelo, a mi šta drugo da radimo nego da se družimo i vozimo na dva točka. Ekipa Eko Bajka je spremna, mi putujemo kroz najlepša moravska sela, mogu tako reći slobodno, u okolini Požarevca. Zato pogledajte video do kraja, krećemo! Doktorka, da li je bitna vožnja bicikla i zdrav način života? Naravno, pogotovo ovako u prirodi. E, to sam i očekivao, takav odgovor. Da. Za pluća jako dobro. Za srce? Za srce, naravno, za srne sudove. Pa, za sve je dobro. Za sve je dobro. Cikloturizam može da počne, tako ovog puta... Tako je, zvanično otvoramo sezonu. Jeste, ovog puta vozimo u okolini Požarevca, Moravska tako. Sela, Brežane, Batovac, Dragovac i tako dalje. Pravimo promociju u Braničinskog okruga. Jeste, jeste. Marijane, ti si se umorio? Samo lagano. Samo lagano, kod Bakija uvijek ide. Evo malo rupe, ali evo ovdje sada već lep put. Evo već bolje, tako da... Ja mislim da smo na nekom 25. kilometru. Tako, tako. Kod mene 30. već. Opa, dobro, 30. kilometar. Si se umorio, Sale? Ne, nikako. Je li tura dobra? Samo jako. A, znači idemo i sljedeće nedelje. Naravno. Bravo. Sljedeće nedelje. Brežanci, ovo nije dobro što bacate smeće ovdje. Zaj.